Pozdrav svima, vežbamo zadatke sa pripreme za kontrolni. Prvi zadatak, potrebno je da rešimo ovaj sistem, postoji više načina kako bi ovaj sistem mogao da se reši. Evo kad ga ovako gledam, jedna od prvih ideja koja mi pada na pamet jeste da, na primjer, izrazim iz druge jednačine čemu bi bilo jednako x plus y ili čemu bi bilo jednako x puta y. Ajde, recimo da probamo da izrazimo iz druge jednačine čemu bi bilo jednako x puta y. Znači, to x puta y ćemo da prepišemo, a sve ovo ostalo što je bilo sa leve strane u toj jednačini prebacujemo na desnu i naravno menjat ćemo se znak. Ovu sedmicu prepisujemo, ništa se ne menja. Ovo x kad prebacimo sa druge strane jednakosti postaje minus x i ovo plus y postaje minus y. Dakle, dobili smo čemu je jednako x puta y. I to ćemo da ubacimo u ovu prvu jednačinu, ali pre nego što ubacimo, možemo malo tu drugu jednačinu da uprostimo. Kako? Pa mi imamo, recimo, formulu za kvadrat binoma koja nam kazuje da x plus y, pa sve to na kvadrat jednako prvi na kvadrat plus dvostruki prvi puta drugi plus drugi na kvadrat. Drugim rečima, dakle, ako ja hoću, ajde prepisat ću ovde na przakat u prvu jednačinu x na kvadrat plus y na kvadrat plus xy jednako 13, ako hoću od ovog x na kvadrat plus y na kvadrat da ga predstavim ovako, ja ću morati još da mu dodam i 2xy. Ali kad mu dodam to 2xy, da bi ova jednačina ostala nepromenjena, ja ću morati da oduzmem 2xy. Znači, imat ćemo x na kvadrat plus y na kvadrat, dodat ćemo mu 2xy, odjednom oduzet ćemo mu 2xy i plus xy da je jednako 13. Ova 3, kao što smo rekli, evo i napisali smo ovde, to je x plus y pa sve to na kvadrat. A ovde imamo minus 2xy i plus 1xy. Znači, minus 2 i plus jedno takvo, to je minus jedno takvo, dakle minus xy da je jednako 13. I sada, kao što smo već i rekli, ovde imamo čemu je jednako xy i možemo da ga ubacimo ovde. Možemo čak i olakšice radi da pomnožimo ovu jednačinu sa minus 1 da vidimo šta je minus xy, pa onda to da ubacujemo. Dakle, minus xy bi bilo jednako minus 7 plus x plus y. Znači, to ćemo da ubacimo ovde umesto ovog minus xy. Dakle, x plus y, pa sve to na kvadrat, minus 7 plus x plus y, da je jednako 13. Odnosno, x plus y, pa sve to na kvadrat, plus, pa mogu ovo da grupišem ovako, x plus y, ostaje nam ovde minus sedmica, i ovu 13-icu prebacujem sa leve strane jednakosti, to će postati minus 13, da je jednako nuli, odnosno imat ćemo jednačinu x plus y, pa sve to na kvadrat, plus x plus y i minus 20 da je jednako nuli. Naravno, mi ćemo sada ovde da uvedemo smenu da je x plus y, s obzirom da se javlja u ovoj jednačini neko novo slovo t. I onda ovo x plus y pa na kvadrat će nam biti t na kvadrat plus xy ćemo menjati sa t i minus 20 jednako 0. I sada rešavamo kvadratnu jednačinu iz ovoga, dakle t1, 2 će biti jednako, ovde koeficijent kod t je 1 i ovde kod t na kvadrat 1, dakle bit će minus 1 plus minus koren iz b na kvadrat, odnosno to će biti 1 na kvadrat minus 4 puta a puta c, to je 4 puta 1 puta minus 20, kroz 2a, to je 2 puta 1, odnosno t1, 2 će biti jednako, minus 1 plus minus koren iz 1 na kvadrat, to je 1, a ovde imamo minus 4 puta 1, to je minus 4 puta minus 20, to je plus 80, pa kroz 2, t1, 2 će biti jednako, minus 1 plus minus 80 plus 1, to je 81, koren iz 81, to je 9, pa kroz 2. Znači, t1 će biti jednako, ajmo prvo sa negativnim brojevima, minus 1, minus 9, to je minus 10, pa kroz 2, odnosno prvo rešenje će biti minus 5, a drugo rešenje će biti, menjamo minus 1 plus 9, znači 9 minus 1, to će biti 8,
pa kroz 2, drugo rešenje će biti 4. Sad ovde negde da uzmemo da vratimo smenu. Dakle, kada vratimo smenu, smena nam je bila x plus y jednako t. Dakle, bit će nam da x plus y jednako prvo t koje smo dobili, to je minus 5, a drugo rešenje će nam biti da je x plus y jednako 4. I sad to možemo da menjamo u neku od ove dve jednačine. Naravno, meni je lakše da to što sam dobio menjam u ovu prvu jednačinu jer nema kvadrata. Recimo, iz ove jednačine x plus y jednako minus 5, prvo nju da sredimo, odlučimo da li ćemo da izrazimo x ili ćemo da izrazimo y. Potpuno je sve jedno, dobija se isto rešenje. Ajde recimo da izrazimo čemu je jednako x, dakle x će biti jednako ovo plus y, prebacimo sa druge strane, postaće minus y, znači x će biti jednako minus 5 minus y i ubacujemo ovu jednačinu ovde. Dakle, umjesto x-a ćemo pisati minus 5 minus y plus y ovde prepisujemo, dakle plus y plus, imamo ovde x puta y, znači umjesto x-a smo rekli da ćemo pisati minus 5 minus y i množimo sa y da je jednako 7. Ovde minus y i plus y se poništi, ostane minus 5, množimo sa minus 5 y, to je minus 5 y, i množimo minus y puta y, to je minus y na kvadrat, da je jednako 7. Sad i ovu sedmicu prebacimo sa leve strane i poređamo ovaj polinom u opadajućem poretku. Dakle, bit će minus y na kvadrat, minus 5 y, minus 5, minus 7, da je jednako 0, odnosno minus y na kvadrat, minus 5 y, minus 5, minus 7, to je minus 12, da je jednako 0. Sve su ovde neki minusevi, teško je za rad. Tako da ćemo celu jednačinu da pomnožimo sa minus 1, imat ćemo da je to y na kvadrat plus 5y plus 12 jednako 0. Rešavamo kvadratnu jednačinu, dakle y1, 2 će biti jednako minus 5 plus minus koren iz 5 na kvadrat, to će biti 25, minus 4 puta a puta c, to će biti 4 puta 1 puta 12, odnosno mogu odmah da ga napišem da je to 48, pa kroz 2. Y1, 2 će biti jednako minus 5 plus minus koren iz minus 23 kroz 2. Ove rešenja nećemo uzimati u obzir zato što je ovaj koren negativan, dakle, rešenja nisu u skupu realnih brojeva. Dakle, ove rešenja odbacujemo. Kad je bila u pitanju ova prva vraćena smena, ostaje nam da vidimo za ovu drugu. Dakle, drugo rešenje je bilo da x plus y jednako 4, opet ubacujemo u ovu jednačinu, znači u ovu drugu jednačinu od ove početne, ajde ja ću ovde opet da je napišem da to bude jasnije. Opet možemo da izrazimo iz nje ili x ili y, ajde izrazit ćemo x, x će biti jednako 4 minus y, i to ubacujemo ovde umesto x-a, znači svuda gde vidite x ubacujete to, dakle bit će 4 minus y plus y plus 4 minus y puta y, da je jednako 7. Ovde ćemo imati dakle 4 minus y plus y, množimo 4 sa y, to je plus 4y, minus y sa y, to je minus y na kvadrat, sedmicu prebacujemo sa leve strane, to je minus 7, da je jednako 0. Šta sad ovde imamo? Skraćimo minus y i y, imamo minus y na kvadrat plus 4y plus 4 minus 7, to je minus 3, da je jednako 0. Množimo jednačinu sa minus 1, y na kvadrat minus 4y plus 3, da je jednako 0. y1, 2 će biti jednako 4 plus minus, koren iz 4 na kvadrat, to je 16 minus 4 puta a puta c, to je 4 puta 1 puta 3, to je ukupno 12 sa 2. Dakle, imat ćemo da je y jednako 4 plus minus, koren iz 16 minus 12, to je koren iz 4, koren iz 4 je 2, pa kroz 2. Ajmo šta će biti prvo rešenje, dakle prvo rešenje će biti, ajmo sa minus 4 minus 2, to je 2, pa sa 2 1, to je prvo rešenje, a drugo rešenje će biti 4 plus 2, to je 6, pa sa 2 3. Sad kad smo dobili
y-ne vraćamo, dakle, u ovu jednačinu, ajde prepisat ću opet ovde da bismo dobili koliko x, dakle, x je jednako 4 minus y, dakle, prvo x će biti jednako 4 minus prvo y, odnosno, dobili smo da je to 1, tako da će prvo rešenje biti jednako 3, dobili smo prvo rešenje, a drugo rešenje opet menjamo da x2 je jednako, dakle, 4 minus y2, a y2 je 3 i dobijemo da x2 je jednako 1, ovo je drugo rešenje. Dakle, sistem ovih jednačina nama ima dva rešenja. Prvo rešenje je, dakle, x1, y1 da je 3, 1, a drugo rešenje je x2, y2 da je 1, 3. I ovim smo rešili dati sistem jednačina. Nastavljamo dalje sa zadacima. Kod drugog zadatka je potrebno da rešimo sistem kvadratnih jednačina. Ovo je malo jednostavni zadatak zato što imamo sreće da je jedna jednačina takva da je njen slobodan član jednak nuli. Tako da kada imate ovako kvadratnu jednačinu, dakle gde figuriš x na kvadrat, y na kvadrat, trudite se da nekako dobijete jednu od jednačina da je jednaka nuli i onda celu tu jednačinu možete da podelite ili sa x na kvadrat ili sa y na kvadrat. U ovom slučaju ja ću da je podelim sa y na kvadrat. Dakle, rešavat ćemo ovu prvu jednačinu, ajde napisat ću ovde dole. Kad x na kvadrat podelimo sa y na kvadrat, to će biti x na kvadrat kroz y na kvadrat ili jednostavnije x kroz y pa sve na kvadrat minus 5. XY kroz y na kvadrat, to će biti x kroz y i imat ćemo plus 6y na kvadrat, pa podeljeno sa y na kvadrat neće ostati ništa, da je jednako 0 kroz y na kvadrat, to je 0. Sada ovde dobijamo kvadratnu jednačinu gde možemo da uvedemo smenu prerešavanja da je x kroz y jednako nekom novom slovu, recimo slovu t, i onda umesto ovog x kroz y pa sve to na kvadrat pišemo t na kvadrat minus 5 puta umesto x kroz y pišemo t i plus 6 da je jednako nuli. Rešavamo ovu kvadratnu jednačinu, dakle t1, 2 će biti jednako 5 plus minus koren iz 5 na kvadrat, to je 25, minus 4 puta a puta c, znači to bi bilo 4 puta 1 puta 6, a to je 24, dakle mogu i odmah da napišem 24 kroz 2a, odnosno 2 puta 1, t1, 2 će biti jednako 5 plus minus, koren iz 25 minus 24, to je koren iz 1, a to je 1, pa kroz 2, t1 će biti jednako 5 minus 1, to je 4 sa 2, to je 2, i t2 će biti jednako 5 plus 1, to je 6, pa kroz 2, 3. Sada kada smo dobili koliko je t1 i t2, vraćamo smenu. Dakle, smena je bila da x kroz y jednako t, odnosno x kroz y će biti jednako 2, ili x kroz y će biti jednako 3. Naravno, ovde pomnožimo ovu jednačinu s y i dobit ćemo da x jednako 2y, to je prvo rešenje, a drugo je da x jednako, ovde pomnožimo jednačinu sa y i to će biti 3y. Sad uzimamo ovo prvo rešenje, završili smo sa prvom jednačinom, iz nje smo ovo izvukli, sad se koncentrišemo na drugu jednačinu. Dakle, u drugu jednačinu, svuda gde vidite x, umesto njega pišete 2y. Dakle, 2 puta, umesto da pišem x, pisat ću 2y, znači umesto x na kvadrat, to je 2y, pa sve to na kvadrat, minus 3 puta, opet umesto x pišemo 2y, puta y prepisujemo, i plus 3y na kvadrat da je jednako 20. Prepisujemo dvojku puta 2y, pa sve to na kvadrat, to je 4y na kvadrat, minus 3 puta 2, to je 6, y puta y na kvadrat plus 3y na kvadrat da je jednako 20. 2 puta 4 to je 8, dakle imamo 8y na kvadrat, ovde imamo minus 6y na kvadrat i plus 3y na kvadrat, to je minus 3y na kvadrat da je jednako 20. 8y na kvadrat minus 3y na kvadrat, to je 5y na kvadrat da je jednako 20.
delimo celu jednačinu sa 5, dakle y na kvadrat će biti jednako 20 podeljeno sa 5, odnosno 4, a samo y će biti jednako plus minus koren iz 4, odnosno y će biti jednako plus minus 2. I sada vraćamo i iz ovoga da nađemo koliko x, dakle imamo da x jednako 2y, odnosno x će biti jednako 2 puta, umjesto y imamo to plus minus 2, tako da kažem, dakle kao rešenje za x dobijamo plus minus 4. Dakle, y1, 2 je plus minus 2, a x1, 2 je plus minus 4. Dakle, prvo rešenje je da je x 4, da je y 2, a drugo rešenje je da je x minus 4, a da je y minus 2. Sada kad smo završili sa ovom prvom smenom koju smo imali i ovom prvom relacijom koju smo dobili, sada imamo x jednako 3y i to ubacujemo u ovu drugu jednačinu. Pisat ću ovde, dakle imat ćemo ovde svuda gde se pojavi x, umesto njega ćemo pisati 3y. Dakle, imat ćemo da je to jednako, malo ću sitnije pisati, 2 puta 3y pa sve to na kvadrat, minus 3 puta, umesto x pišemo 3y puta y i plus 3y na kvadrat, da je jednako 20. 2 puta 3y na kvadrat, to je 9y na kvadrat, minus ovde 3 puta 3, to je 9y puta y je y na kvadrat, i plus 3y na kvadrat, da je jednako 20. Odnosno, imat ćemo da je 2 puta 9, to je 18y na kvadrat, minus 9 i plus 3, to je minus 6y na kvadrat, da je jednako 20. Ovo kada oduzmemo, dobit ćemo da je to 12y na kvadrat, da je jednako 20. Delimo celu jednačinu sa 12, y na kvadrat će biti jednako 20 kroz 12. 20 i 12 možemo da podelimo sa 4, dobit ćemo da y na kvadrat jednako 20 podeljeno sa 4, 5, 12 podeljeno sa 4, 3, y će biti jednako plus minus koren iz 5 trećina. Sada ubacujemo x-ove, dakle x će biti jednako 3y, odnosno x će biti jednako plus minus 3 puta koren iz 5 trećine. Ovu trojku mogu da ubacim u koren i ona će postati 9, znači to će biti jednako plus minus koren iz 9 puta 5 kroz 3. X će biti jednako plus minus koren iz 9 i 3, kada skratimo sa 3, dole 1, gore 3. 3 puta 5 to je 15, znači bit će plus minus koren iz 15, znači to su bila treće i četvrto rešenje ove naše jednačine. Dakle, x3, y3 je koren iz 15 i koren iz 5 trećine i x4, y4 je minus koren iz 15 i minus koren iz 5 kroz 3. I ovim smo rešili drugi zadatak. U trećem zadatku je potrebno da rešimo ovu iracionalnu jednačinu. Kada dobijemo rešenja, vidjet ćemo da li ona zadovoljavaju ovu jednačinu. Ajmo za početak da vidimo, samo da bacimo pogled koji bi bili ovi uslovi prilikom rešavanja ove jednačine. Znači, kada dobijemo rešenja ove jednačine, mi ćemo prihvatati samo ona koja zadovoljavaju to da unutar ovog korena se nalazi pozitivan broj, jer ne možemo da dobijemo neko rešenje i kad sve to lepo zamenimo da dobijemo recimo u korenu minus 5 ili minus 2, znači to u korenu bi moralo da bude ili pozitivan broj ili eventualno jednak nuli. Znači, uslov je da je 3x na kvadrat minus 7x plus 3 veći ili jednako nuli. Sa druge strane, uvek kada imamo koren, u ovom slučaju sa desne strane, rezultat tog korenovanja je pozitivan broj. I onda, ako imate da je sa desne strane pozitivan, nikad ne može da vam se pojavi da je sa leve strane, u ovom slučaju 1 minus x negativan broj, ili jednak nuli. Kad kažem pozitivan, može da bude i jednak nuli. Znači, ovo 1 minus x je uslov da će uvek morati da bude pozitivno, eventualno nekad jednako nuli. Sada možemo da nastavimo sa rešavanjem zadatka, nećemo da se udubljujemo u ove uslove, nego kad budemo našli rešenja, proveravat ćemo da li su kasnije ovi uslovi ispunjeni.
Znači šta radimo? Uzmemo pa kvadriramo levu i desnu stranu ove jednačine. Sa leve strane dobijemo da je to 1 minus x pa sve to na kvadrat, a sa druge strane imamo koren i kvadrat koji naravno pod određenim ovim uslovima nestaju, poništavaju se i ostaje nam samo 3x na kvadrat minus 7x plus 3. Sada ovo kvadriramo primjenom formule za kvadrat binoma, dakle to će biti prvi na kvadrat minus dvostruki prvi puta drugi i plus drugi na kvadrat, da je jednako 3x na kvadrat minus 7x plus 3. Ovo je naravno 2 puta 1, to je 2, znači imat ćemo da je 1 minus 2x plus x na kvadrat. Hoćemo sve da prebacimo sa leve strane jednakosti i sve, svima njima ćemo da promenimo znak, dakle bit će minus 3x na kvadrat plus 7x minus 3, da je jednako nuli. I sad grupišemo plus x na kvadrat i minus 3x na kvadrat, to je minus 2x na kvadrat, onda imamo 7x minus 2x, to je plus 5x, imamo minus 3 plus 1, to je minus 2, da je jednako nuli. Sad ćemo uzeti i pomnožit ćemo ovu jednačinu sa minus 1 i dobijamo kvadratnu jednačinu 2x na kvadrat minus 5x plus 2, da je jednako nuli. X1, 2 će biti jednako, 5 plus minus koren iz 5 na kvadrat, to je 25, minus 4 puta a puta c, to će biti 4 puta 2 puta 2, odnosno odmah to mogu da napišem da je jednako 16, pa kroz 2a, to će biti 2 puta 2, odnosno 4, x1, 2 će biti jednako 5 plus minus koren iz 25 minus 16 je 9, koren iz 9 je 3, pa kroz 4, prvo rešenje je 5 minus 3, to je 2, pa kroz 4 to je jedna polovina, znači 2 četvrtine, znači prvo rešenje je jedna polovina, ili, a drugo rešenje će biti kada uzimamo sa plus, to je 5 plus 3, 8, pa kroz 4, drugo rešenje će biti jednako 2. Ajmo da vidimo da li važe ova rešenja, dakle ovo prvo rešenje treba da zadovolji ove uslove ili možete direktno bez razmišljanja o ovim uslovima da ubacite direktno ovu jednačinu da vidite da li ćete dobiti da je ovo rešenje prihvatljivo. Dakle imamo 1 minus 1 polovina da je jednako koren iz 3 puta, umesto x-a pišemo 1 polovinu, znači x na kvadrat je 1 polovina na kvadrat, dakle ubacujemo ovdje svuda umesto x-a 1 polovinu, minus 7 puta 1 polovina i plus 3. Znači 1 minus 1 polovina, to je 1 polovina, da je jednako 3 puta 1 polovina na kvadrat, to je 1 četvrtina, minus 7 polovina i plus 3. 1 polovina je jednako koren iz 3 puta 1 četvrtina, to je 3 četvrtine, minus 7 polovina, a ovu trojku napišem kao 3 kroz 1, ovaj razlomak proširujem sa 4, ovaj sa 2, 1 polovina je jednako, koren iz, dakle sve ih proširujemo i dovodimo na zajednički, zajednički je 4, gore imamo 3, minus 7 puta 2, to je 14, plus 3 puta 4, to je 12, 1 polovina je jednako, koren iz 3 plus 12, to je 15, i minus 14, to je 1, pa kroz 4, dakle, jedna polovina je jednaka korenu iz 1 četvrtine, to je tačno, jer kad korenujemo 1 četvrtinu, stvarno se dobije da je rezultat 1 polovina, dakle, ovo rešenje prihvatamo, to se dalo videti iz ovih uslova, znači, direktno ubacite u ove uslove, odgovaralo bi u prvom uslovu i u drugom, ali ja sam, ajde, čisto teo da prođem kroz ovu celu jednačinu da vidim da li će se dobiti tačno rešenje, da ipak možda sam negde pogrešio, ali nismo. Ajmo sad ovo drugo rešenje, da vidimo da li je prihvaćeno. Tu možemo ovde odmah da vidimo po ovim uslovima da ne prolazi ovaj drugi uslov. Zašto? Jer kad umesto x-a ubacite 2, onda znači 1 minus x bi trebalo bude veći ili jednako od 0, a mi imamo ovde 1 minus 2 da nije veći ili jednako od 0, jer je to minus 1. Znači ovo drugo rešenje odbacujemo. Tako da jedino rešenje ove naše iracionalne jednačine jeste 1 polovina.
Četvrti zadatak, rešavamo ovu iracionalnu jednačinu. Pre nego što je rešimo, da vidimo koji su ovde uslovi, dakle sve ono što se nalazi unutar svakog od ovih korena bi trebalo da bude veće ili jednako od nule. Dakle, prvi uslov je da 4x plus 5 bude veće ili jednako od nule, odnosno 4x bi trebalo da bude veće ili jednako od minus 5, podelimo jednačinu sa 4x treba da bude veće od minus 5 četvrtine. To je prvi uslov. Drugi uslov je da 2x minus 1 mora da bude veće ili jednako od nule, prebacujemo minus jedinicu sa desne strane, imat ćemo da je 2x takvo da mora bude veće od 1, delimo nejednačinu sa 2, x će biti veće ili jednako od jedne polovine, to je drugi uslov. I treći je da je x minus 1 veći ili jednako od nule, odnosno da je x veći ili jednako od plus 1. Kada uzmemo brojevnu pravu i poređamo sve ove brojeve, dakle minus 5 četvrtine, zatim imamo jednu polovinu i najveći među njima jedinica, dakle prvi ovaj mora bude veći ili jednak od minus 5 četvrtine, drugi veći ili jednak od jedne polovine i treći od 1, vidimo da je presek ovih rešenja, odnosno gde prolaze uslov ova sva tri korena, takav da x mora da bude veće ili jednako od 1. Dakle, ovo je uslov našeg zadatka i prihvatamo sva ona rešenja koja su veća ili jednaka od 1. Sada kada smo to dobili, kvadriramo celu jednačinu. Pod ovim uslovom se gube ovi kvadratni koreni, ostaje nam dakle 4x plus 5 da je jednako. E sad, ne znam da li ovo postupno da uradim, ajde, možda bi bilo pametnije postupno. Znači, bilo bi koren iz 2x minus 1 plus koren iz x minus 1, pa sve to na kvadrat. Dakle, kvadrirali smo i levu i desnu stranu, ajde, pisat ću postupno ovako. Znači, kvadriramo i levu i desnu stranu. I sad, kod leve strane se ponište koren i kvadrat, jer su ispunjeni uslovi za to. A kod druge strane imamo dva korena, zbir dva korena u zagradi koji je kvadriran. Znači, ovo će se rešavati po formuli za kvadrat binoma. Znači, to će biti jednako prvi na kvadrat plus dvostruki prvi. Dakle, ovo je prvi, ovo je drugi. Dvostruki prvi puta drugi i plus drugi na kvadrat. Odnosno, 4x plus 5 je jednako, ovde se koren i kvadrat poništavaju, ostaje 2x minus 1, plus ovde imamo 2, ovo sve možemo pod isti koren, 2x minus 1, što množi x minus 1, i plus ovde kratimo koren i kvadrat, to je x minus 1. Odnosno, 4x plus 5 će biti jednako, ovde imamo 2x i x, to je 3x, imamo minus 1 i minus 1, to je minus 2, a ovo prepisujemo 2 koren iz 2x minus 1, x minus 1. Imamo 4x i 3x, ovo 3x kad pređe sa druge strane postaje minus 3x i to se oduzima, dakle 4x minus 3x, to će biti x. Onda imamo 5 i minus 2, ovo minus 2 kad pređe sa leve strane postaje plus 2, dakle imat ćemo 5 plus 2, to je 7, da je jednako 2 korena iz 2x minus 1, što množi x minus 1. Sada opet kvadriramo levu i desnu stranu jednačine, sa leve strane ćemo imati x plus 7, pa sve to na kvadrat da je jednako, kvadriramo i levu stranu, znači kvadriramo ovu dvojku, bit će 2 na kvadrat i kvadriramo ovaj koren. Malo je dosadno prepisivanje, ali želim da uradim zadatak postupno. Ovo rešavamo po formuli za kvadrat binoma, dakle bit će prvi na kvadrat plus dvostruki prvi puta drugi i plus drugi na kvadrat, da je jednako 2 na kvadrat, to je 4 puta, ovde se ponište koren i kvadrat, ostaje nam u zagradi 2x minus 1, što množi x minus 1, odnosno imat ćemo x na kvadrat plus 14x plus 49, da je jednako 4 puta, i sad ovde množimo svaki
iz prve zagrade sa svakim iz druge zagrade i to kad se izmnoži dobijamo dakle da je to 2x na kvadrat minus 2x minus x i plus 1. Odnosno x na kvadrat plus 14x plus 49 jednako je 4 puta u zagradi 2x na kvadrat minus 2x i minus x, to je minus 3x i plus 1 x na kvadrat plus 14x plus 49 je jednako, sve množimo sa četvorkom, dakle bit će 8x na kvadrat minus 12x i ovdje će biti plus 4. Sad sve prebacimo sa jedne strane jednačine, recimo sve prebacimo na desnu, imat ćemo 8x na kvadrat i ovo x na kvadrat kad pređe sa druge strane postaće minus x na kvadrat, dakle to je 7x na kvadrat, onda imamo minus 12x, ovo 14x kad pređe sa druge strane bit će minus 14x, dakle minus 12x i minus 14x, to je minus 26x, imamo plus 4 i minus 49, to će biti minus 45. Ovdje umjesto da je sa leve strane jednako nuli, napisat ću sa desne. I sad rešimo ovu kvadratnu jednačinu, nema mesta ovdje, prebacit ću se ovdje, dakle x1, 2 će biti jednako, b na kvadrat to je 26 plus minus koren iz b na kvadrat to je 26 na kvadrat minus 4 puta a puta c to je 4 puta 7 puta 40 puta minus 45 izvinite kroz 2 puta 7 to je 14 x1 2 će biti jednako 26 plus minus koren iz 26 na kvadrat je 676 plus ovdje imamo 4 puta 7, to je 28 i puta 45. Ovaj minus i ovaj minus su dakle dali plus, a dole imamo kroz 14. X1, 2 će biti jednako 26 plus minus koren iz, kada ovo pomnožimo i kada saberemo sa 676, dobit će se 1936. Kada izvadimo koren iz njega dobit ćemo da je to 44, dakle x1, 2 će biti jednako 26 plus minus 44 kroz 14. Prvo rešenje je sa minus, dakle 26, od njega oduzimamo 44, to će biti minus 18 pa kroz 14. Podelimo jednačinu sa 2, x1 će biti jednako minus 9 sedmine, to je prvo rešenje. Drugo rešenje će biti sa plus, dakle bit će 26 plus 44, to je 70, pa kroz 14, cijela jednačina može da se skrati sa 14 i dobijemo da je gore 5, dole 1, odnosno 5 kroz 1 ili samo 5. Prvo rešenje odbacujemo jer ne zadovoljava uslov jednačine, naš uslov je da x mora bude veći ili jednako 1, drugo rešenje prihvatamo, dakle dobijamo da je x jednako 5. U petom zadatku je potrebno da rešimo ovu nejednačinu, mi znamo da se iracionalne nejednačine rešavaju u zavisnosti od toga kakvog su tipa, dakle kako bi izgledao tip ove nejednačine, imamo neki koren i unutar tog korena neku funkciju da je nazovemo sa slovom f i to je veće od neke druge funkcije da je nazovemo sa slovom g. To su funkcije gdje imamo promjenljivi x, tako da možemo da kažemo da je prva f od x, druga g od x. I koja su rešenja ovakvih nejednačina? Dakle, prvi deo rešenja se dobija tako što jednostavno rešimo tu nejednačinu, a njen uslov će biti da ovo sa desne strane, odnosno to g od x, bude veće od nule, a drugi će biti deo rešenja da ovo što se nalazi unutar korena, što označavamo sa f od x, bude veće od nule, a da ova desna strana, odnosno to g od x, bude manje od nule. Ajmo da nađemo prvi deo rešenja. Dakle, prvi deo rešenja je da rešimo ovu nejednačinu, dakle imamo koren iz x na kvadrat minus 5x minus 14 veće od x minus 5. Znači, bukvalno nam ovaj deo ovdje kaže, ej, uzmi i reši tu nejednačinu, dakle, kvadriramo,
корени квадрат će ovde da se ponište i ostaje nam x na kvadrat minus 5x minus 14 sa leve strane da je veća, a sa desne strane imamo x minus 5 pa sve to na kvadrat, odnosno x na kvadrat minus 5x minus 14 da je veće, ovo rešavamo formulom za kvadrat binoma, dakle prvi na kvadrat minus dvostruki prvi puta drugi plus drugi na kvadrat. Ovde poništimo x na kvadrat imamo minus 5x i ovde minus 10x, ajde ovo minus 10x ću da prebacim sa druge strane, postaće 10x, ajde pisat ću postupno, znači minus 5x plus 10x, ovde ćemo isto imati minus 14, a ovo minus 25 kad prebacimo sa leve strane bit će minus 25 i to treba da bude veće od nule. Ovde imamo 10x minus 5x, to je 5x, minus 25 minus 14, to je minus 39 da je veće od nule, odnosno 5x će biti veće od 39, x će biti veće ili jednako od 39 petine. Dakle, to je ovaj prvi deo zadatka, a drugi deo zadatka je da ova desna strana bude veća od nule, znači da ovo x minus 5 bude veće od nule, odnosno to bi značilo da x bude veće od 0 plus 5, a to je 5. Sada uzmemo, ukrstimo ova dva uslova, kako bi to izgledalo na nekoj brojevnoj pravoj. Ovde je brojevna prava po x-u, ovde imamo na primjer broj 5, a ovde je 39 petina. 39 petina je broj koji je veći od 5, on je, da kažemo, dosta blizu osmici. Znači, prvi uslov je da x bude veće od 39 petine, a drugi je da bude veće od 5. Znači, u preseku tih uslova se nalaze sva ona rešenja koje idu od 39 petine pa do plus beskonačno. Ovo je prvi deo rešenja, a drugi deo rešenja je da f od x bude veće od nule, drugim rečima da ono što je unutar korena, dakle posmatrate ovo što je unutar korena, to bude veće od nule, dakle potrebno je da x na kvadrat minus 5x minus 14 bude veće od nule. Ja ću za početak da ga izjednačim sa nulom i da rešim, pa ćemo onda videti kad je veće od nule. Rešavamo dakle kvadratnu jednačinu x1, 2 je jednako, to će biti 5 plus minus, koren iz 5 na kvadrat, to je 25, minus 4 puta a puta c, to će biti minus 4 puta 1 puta 14, to minus i minus će dati plus, a 4 puta 14 će biti 56, pa kroz 2, x1, 2 je jednako, 5 plus minus, 25 plus 56, to je 81, koren iz 81 je 9, pa kroz 2, prvo rešenje će biti 5 minus 9, to je minus 4, pa kroz 2, to je minus 2, a drugo rešenje 9 i 5, 14, pa kroz 2, 7. Ovo je kvadratna jednačina, da vidimo kada je ona veća od nule, s obzirom da ovde koeficijent a kvadratne jednačine je pozitivan, odnosno 1, kvadratna parabola će izgledati ovako, dakle, bit će konveksna. Ovde stavimo 0, minus 2 i 7, sve ono što ispod grafika je negativno, a iznad grafika pozitivno. Dakle, nama se ovde traže sve one vrednosti koje su pozitivne. Dakle, od minus beskonačnosti do minus 2 je pozitivno i pozitivno od 7 do plus beskonačnosti. Drugi uslov koji ovde imamo jeste da g od x bude manje od 0, a g od x šta nam je? To nam je ovo x minus 5. Znači, uslov je drugi da x minus 5 manje od nule, odnosno da x manje od 5. Ja ću sad ovde da ubacim taj uslov dodatno, dakle, to će biti negde ovde ta petica i potrebno je da bude, znači, po uslovu zadatka ovo manje od 5 i tražimo koji je presek ova dva. Znači, presek ova dva će biti od minus beskonačnosti do minus 2. Dakle, drugi deo rešenja je da je x element od minus beskonačnosti do minus 2 i na kraju potrebno da uklopimo celo rešenje. Dakle, rešenje će biti jednako, pisat ćemo ovo prvo jer je ovo prvo na prvoj pravoj, dakle od minus beskonačnosti do minus 2 unija, pa ovo drugo rešenje što smo dobili, dakle od 39 petine pa do plus beskonačnosti, i ovo je rešenje
našeg zadatka, odnosno naše iracionalne jednačine, i ovo bi otprilike ukratko bila priprema za kontrolni. Srećno na kontrolnom, pozdrav i sve najbolje!